Ćao svima, dobrodošli u novi vlog. Ja sam Eda, ovo je Ranko. Trenutno je 7:38 ujutru, idemo za Zaječar. Šta ćemo tamo da radimo, pojma nemam ni sam. On me vodi negde, nemam pojma. Uglavnom, javljamo se iz Zaječara, nećemo moći da snimamo put iz nekih određenih razloga, ali uglavnom javljamo se odande. Hello! Ovako, sad evo, stigli smo u Zaječar. Idemo negde, do sad smo bili neku kaficu. Ne znamo gde da idemo, brate, vrtimo se kao budale. E, znaš šta je bilo do jaja, brate? Aj, ono, ti već drajvaš ovo, koji put ovaj auto, brate? Treći, četvrti put. Aj, nešto reci ovo malo, ko, čisto da. Brutale. Jeste, a? 2.0 120 konja. Kao da ima 207 sedišta. 3800 evra 2007. godište. Opel Zafira inače. Od čovjeka, profesora. Vozio do škole i nazad. Morate da vidite, nema kazaljku za temperaturu, klošarski auto 2007. godište, 21. vek. Nema kazaljku za temperaturu i bitno da ima bord kompjuter 117 km, šta, nemamo gde se parkiramo. E. Gde? Nemamo. Pa to je punto, buraz, punto. Staćemo, bre. Tužno, ima da pešačimo, brate, do Bukurešta da se vratimo nazad. Pešačimo. Eto. Delit ćemo, pojma nemamo, brate. Pazi ti te izraz lica. Evo Rale gde nas je doveo. Pa ima izlaz. Izvuko se. Izvuko se. Brate, upali brisače kad vidiš pešaka. Tri dana kasnije, brate, svi mogući pola Zaječara nam je prešlo pešački, brate. Ovi peru nešto. Nije oni šta radi. Da nađemo neko mesto. Pojma, vrat. Pojde da vam pekaru. Gde ćemo? Ko ćemo ovdje u pekar? U koju pekar? Ja, ona bure, hajde. Kakvi smo kriminalci, parkirali smo se na taksi stajalište, brate, a? Gdje što ima kravicu doj? Lambo, a? Jao, svašta. Pa gdje ćemo? Pa nemam pojma, brate. Zvali smo drugara našeg Bekića iz Zaječara, ali nije trenutno tu, lovuje. A ako mi njega ulovimo, brate, dok smo u Zaječaru, smarat ćemo, trajeće video 2 sata. Ako ga ulovimo, brate, dok smo u Zaječaru, moćete da vidite njegov Volkswagen GTI koji pršti kod nas je... Ima dvojku GTI što ima? Da, dvojku, pravi GTI, brate. 130. Da. Znaš kako je surov, brate, ko čaši. Verujemo, vidjet ćemo. Da, baš je dobar ovo samo, ako ga ulovimo, da snimimo, da vidite. Do duše bio je na našem autoskupu koji je bio, video ga je. Zaječarske table, znači ne može se da se promaši i u Nišu, s obzirom da mi nismo bili u mogućnosti da dođemo, tačni bili smo, ali kao da nismo bili, on je izložio našu zastavu, tako da ono, ko je video naš zastav, video i njegov golf,
do Njaja u svakom slučaju. Šta mislite, da li je dozvoljeno voziti ovoliko kroz naseljeno mesto? Strašno, e. Strašne stvari. Eto, još pretičem, još mu. Rajkova pećina. Našima idem pečan. Zona 40. Strašno. Strašno. Kada da ćeš na peć zastoj? Pa tu se staje. Ti mate. Bip! Pogled u budućnost. Pogled u future. Future! Upali brisač. Što radiš, ludače, bre? Gledaj ovaj, gledaj ovaj, gledaj ovaj ispred tebe, bre. Brate, kao da su... Ne znam, gde li su ovi, brate, dobili dozvolu, brate? Hoću ja da uzmem dozvolu za kamion, gde kupujete te dozvole, jebo vas otac da vas jebo, brate. Šta je ovo? Su oni normalni? Hoćeš i ovaj da prevrneš, a? Ne. Bacit ću vam slike njegovog galaksija. Peta vrata su mi dobra, ako nekog interesuje. Je li imaju elektromotor? Imaju. Imaju, kidaj. Nov. Gnc. Reparira. Ali kao nov. Da ne bude da hejtujemo Zaječar, brate, ali prilaz gradu je užasan. Znači, užasan. Prolazimo pored Štrapaka, inače, ili Strapaka, kako se kaže? Mislim Strapaka. Nije ni bitno. Znači, njihova ulica, brate, rupa do rupe, evo, tresemo se, brate, znači, užas. Ništa protiv grada, lepo je, brate, vamo oko centra, ovo ono, ali prilaz gradu je, brate, ne da vam Boga, parkirajte se negde na magistrali i idite pešaka, brate, majki. Uglavnom, mi smo danas s ovim autom prešli... Koliko ima od Majdan Peka do Zaječa? 75 km. Stotina sam. Stotina kilometra plus grad ovo, ono. Koliko je potrošio? Pa malo nešto, 5,5 litra. Moje na 100 km. Ali on vozi kao idiot. Evo. Ste ne lupo. Aj sad, laž. Ne. Znači, ako on potroši sad 5,5 litra, on... Sigurno ne prelazi, brate, 3,4. Ma, ne prelazi, toliko mu je normalna potrošnja, sam ga lagano uzim. Neka bude da je 5, korektno, brate, veliki je auto. Uglavnom, konforan je, lepo se vozi, s obzirom kako ga on vozi, stabilan je, brate, korektan. Porodičan, veliki auto. Ovo je malo, da kažem, prljav, nisu ga mnogo pazili. Ali ono, brat. Okej. Okay. Samo da se opere. Pa da, preporuči ga ovo da mu radim dubinsko pranje. 50 eura, brate, ovako. Prvi put je gratis. Šta je prvi put 50 eura, bre? Radim dubinsko pranje, brate, ko hoće. Znači, skidam kožu, brate, sečem uši s cenom, verujte. Nemojte da radite kod mene. Šalim se. Ja mislim da su ovo zadovoljni. Prethodni ovi. Prezadovoljni. Pa nadam se da je... Pereš i tepih ili... I te sve peremo, brate. Koliko po tepihu? Ne znam, zavisi koliko je prljav. Baš... Od kvadrature tepih. Baš... Kako sam se zajebo, brate, kad sam pravo... Neću sad da kažem kod koga auto. Brate, generalno nisam ni naplatio, brate, ali znaš ti koliko je ono bio prljav auto? Zvuku si pakosti. Ma ne znaš šta je izašlo iz onog auta. Ajde. Ja sam ga prao jedno 5 sati sigurno. Ja sam se ubio od pranja i on i dalje izlazilo, brate, mulj neki izlazio iz tepe. Kao saobraćajac sam sveća. Jel da? Ajde se. Znači, stojimo pored magistrale kao da zaustavljamo, brate. A već mislite da ga jurimo radarom, brate. Evo, gleda u nas. Zvonko, šta gledaš? Znači, skrenuli smo s teme, brate, skroz. Skroz. Auto je dobar. Preporuke samo da je malo korektniji. Šta radiš, brate? Multifunkcionalni.
multifunkcionalni volan, upravljač. Upravljač. Šta je to? Paljka za papire. Ovo dobijate u, samo u najvišem paketu opreme, znači... Kozmo plus. Znači, šta je bre ovo, brate? Pa ne znam, pa za papire neke, brate, sigurno. Jelkicu dokačeš. Jelkicu, da, zamisli. Znači, generalno je ono... Okej, okay, treba da se opere, brate, malo. Znači, ono, konforan je, pazite, ja sam ono malo poveći, ima, brate, mesta. Konforan je. Kako mu glupa ručna, brate. Kona Megane. Da. Šest brzina. Ali nema kazaljku za temperaturu, brate. Znači, nema kazaljku za temperaturu. Može negde pokaze na ovom kompjuteru, ali ne znam kako da ti je. Nemam no, pojma. Nemoj da pripraš ništa. Ja sam sjebao nešto prošli put. Šta mu je ovo? Ne znam, ni to ne djelo. Kako je ovo dugme? Šta je ovo? Ne, nešto ima znači, to je fabričko dugme. A fabričko, ako je fabričko, onda... Može se resetuju ovi djelu. Ne, to se udara. Ne znam. Ne znam, brate, nije. Znači, ono, u suštini... Suštini da je sam se stavio. Pa dobro, brate. Da, znači cela zadnja klupa ima... Pa ispod su mu ova sedma sedišta. Spakovana. Ispod? Da. Stvarno. Pa vidi. Pazi stvarno, bre. U suštini je... Okej. Okay. Aj upali ga, brat. Ručica. Iz ovog ugla pomisliš da je neki auto, kad ono... Zafira, brate. U suštini korektno.